On je neko koga se mnogi plaši. Večeras će da otkrije i zašto je to tako. Počinje Minsko polje sa Sanjo Marsić. <totipraven> Minsko polje sa Sanjo Marsić. Iako je fin, kulturan, pristupačan, mnogi ga se plaši. On je neko ko među prvima uvek sve sazna, žele li vi to ili ne a, uh, moram da kažem da je on jedan od mojih najdražih kolega i meni je večeras veliko zadovoljstvo što je moj gost, a to je Darko Tanasijević i sa njim ću pričati večeras o temama o kojima on javno nije govorio. Dobroveče, Darko. <laughs> Dobroveče, Sanja. Ne znam šta ti je planu, ali mislim da se nismo ovako dogovorili do tim tema o kojima se javno uh, nisam oglašao do sada da o tome pričamo. Šale se. Hvala ti na pozivu i meni je mnogo drago što što radiš ovu emisiju. I Hvala Gledana je, sjajna je i ti si jedna od mojih omiljenih koleginica, ali, uh, ajmo tu po strani, nemoj da me štediš, tako da služba je služba, družba je družba. Tako je, nisi ni ti mene štedeo, <laughs> pa neću ni nije ja tebe. tebe. Da, tako je. <laughs> Reci mi, molim te, pošto sam rekla da, i to je jedna velika istina, da uvek sve ne ovaj, saznaš prvi, pogotovo kad su uh, reality učesnici u pitanju. Uh, koliko osjećaš taj njihov strah prema tebi? Posjeća se to, do duše ne, ne kod svih. Zavisi zavisi od osobe do osobe, ali uh, znaju kada ih podignem, kada napravim ja neku uvertiru, a ja nakon... Imam taj manir da ih prvo opustim ili da se okrenem na neku šalu, ironiju, cinizam, sarkazam i to oni vole, ali kad već vide da ih ja opuštam, znaju da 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 se spremam da da ih čepam onako za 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 Meni je zavrat. omiljeno o, tvoje hipotetičko pitanje. Po hipotetičko, pa znaš kako ja se tu nekako ogradim, pita te nešto Naravno, hipotetički, da. pa može biti, ja i ne mora da znači pa sad To kad hoćeš malo da te mučim, pa se sad ti misli da li je istina ili ne, ali već su oni dugo tamo da otprilike mogu da naslute kad im stigne pitanje koje je hipotetičko, šta se da zapravo na polju zbiva i da li je ono istinito ili ne. Plaše me se neki, neki me se ne plaše, ali zavisi od onog šta su radili, kako su radili, pa s tim u vezi nek se ponašaju nadalje. A reci mi, kako je biti voditelj realitije? Teško je. Iskreno teško, izazovno, ali jako uzbudljivo i dinamično. Ja sad posle svega ovoga što radim i što radim od početka svoje karijere, bilo bi mi jako teško da sebe zamislim trenutno u nečem drugom. Iako smatam da mogu što što da radim i da se pokažem u različitim formatima, ali trenutno kada bih radio nešto što bi za mene bilo statično, dosadno ili monotono, to bi mene nekako ubilo i ugušilo. Mene to ne bi ispunjavalo, ne bi zadovoljilo... Uh, tu moju potrebu za adrenalinom. Pojedine kolege uh, ili ljudi sa javne scene iz neke druge branše često znaju da na pežorativan način govore o voditeljima realitije i kažu, a pa kao šta on zna, kakav je on voditelj... Vrlo olako to shvataju. Da, kakav je on voditelj vodi, vodi realiti. Mogu negdje da razumim da to kaže neko ko, ko nije sposta ili ne razume se, ali kada to kaže neki kolega ili koleginica, ima takav stav, tek onda mi bude jasnije da ti koji si to rekao, da pojma nemaš o čemu pričaš i da, da ne znam otkud ti u ovom poslu i da očito ne možeš da sagradaš to na pravi način. Podsjetit ću eto i kolege, a i ljude koji, koji nas gledaju, a ne bave se uh, našim poslom, da uh, jedno je vođenje emisije jedan na jedan ili uh, kada imate u studiju dvoje, troje sagovornika, a drugo je kada u jednom televizijskom studiju imate 50 ono ljudi. Yes. Posjetit ću takođe ljude da su to emisije koje traju 7-8 sati, da se emituju uživo, uh, da je to 7-8 sati bez pauze, često bez ikakvih reklama i tako dalje. 50 ljudi različitih karaktera, Uh, različitih raspoloženja u tom trenutku i ljudi koji možda uh, zato što tamo žive uh, ne neguju tu kulturu komunikacije mm -hmm. ili nemaju svez da su u televizijskom studiju pa kako bi trebalo da se ponašaju, da govore, da se izražavaju i tako dalje. Kada to savladate, onda smatram da možete sve ili mnogo toga zato što je za za, za tu vrstu vođenja programa potrebno uh, potrebno iskustvo koje ja u početku nisam imao, pa sam ga sticao. A, neka visprenost, brzina i mnogo, mnogo energije i trude. Pritom, to su emisije koje nemaju košulicu, nemaju neki plan i program. Sad ćemo u ovom minutu, na ove sekundi, Tom. pustiti taj prilog, radite ovo ili podići neku za ali komentar. Ali svaki dan moraš da pratiš šta se dešava. E, to me često sad pitao kao, e, kao, ti to vadiš koliko puta nedeljno, dva, tri, dobro, a ti to inače moraš da gledaš, da ti jave tamo kao. Oni to misle da to tako ide, a, uh, nema šta ko meni da javi. Ja, kad se desi se nekad, ja stvarno... Dobro, odem... Dobro, nemoguće, stvarno, moraš nekad i da spavaš. Prosto... Moram nekad da spavam, moram nekad ja da... Ja sam novinar koji takođe prati reality i prosto... Ne... Postoji vreme kad ti stvarno nemaš da. kada da pratiš, ali ja moram da otkrijem gledocima da si ti psihopata u tom smislu kao i ja, da mi kad ja. izađemo držimo telefone i češljamo portale. Eto, tako da. Znaš koliko puta mi se desilo da iz Šimanovaca, krenem u 15 do 6 ujutro, kad sam stvarno na, na izmaku snaga i srpljen i umoran i spavam i si gladan i nervozan i lud Ja i sad završio sam emisiju s nekom temom koja se tek zahuktala ili je <laughs> da vidim se neka svađa. Raslit. Ja uzem telefon ja na putu do kuće, ne vozim ja, nego Naravno, kolega naravno. s televizije. Ja na putu do, do stana, ja gledam streamove, daj, daj četvorku, daj keca, daj... Mislim, to, to je otišlo u nekom možda ludilo. Ali inače, da, da meni da ne gledam po dva, tri dana, na primjer, nešto, ali onda ja kao kampanjac, onda uzem, vraćam se u nas da čitam i tako dalje, zato što je ta priprema mnogo bitna. Da, niko mi ne piše ta neka pitanja ili kaže, e sad pitaj ovo ili pitaj ono, moraš da pratiš, moraš da, da budeš u toku sa svim, zato što prosto Oni tebi od svog ponašanja i života tamo daju, daju content, odnosno sadržaj koji ti posle upotrebi još na ovaj ili na način i inspiraciju za ta pitanja. Rec mi, da li ima onih sa kojima se privatno družiš, pa ti negde, m, mislim na reality učesnike, pa ti negde teže pada da budeš profesionalan? ne mogu da kažem da se sa, sa njima družim privatno. Postoje ljudi koji su mi možda više dragi ili koje sam sreo jednom ili dva pot u gradu i popio piće, ali baš zato se ja na, na toj vrsti izbližavanja zaustavljam, da ne bih sutra sebe doveo u tu vrstu problema, da da ti nešto zgrešeš, na primjer, u realidu ili da sad da ti se dešava nešto što nije baš lepo za tebe ili se saznalo, a da ja za to moram da te pitam, a da mi je neprijetno zato što si mi međuvremenom postala drugarica. Da, ali se dešava da je neko sa kim si se možda družio ušao u reality, bez da je bio pre toga u reality. Ne? To ne, toga stvarno ne mogu se setim. Postoje neki učesnici koji su bili uh, učesnici reality, pa su izašli, pa da, smo da, pa mi umeđu onda... vremenu možda se uh, zbližili i postali prisni, ali oni više ne ulaze, odnosno nije se desilo da, da ponovo uđu, tako da postoje te neke osobe, ali sad da se s nekim intenzivno družimo, da je unutra uh, i da sad mi imamo taj neki odnos poslovni, imali smo privatni, ne, stvarno se trudim da, da nekako tu granicu napravim i ne mogu da kažem, združio bi se ja sa, sa brda ljudi tamo, postoje stvarno brojni učesnici koji su mi bili interesantni, koji su ti dragi, vremenom, vremenom se ti s tim ljudima srodiš, oni se ponavljaju iz godinu u godinu, ja sam tamo već eto sedmu godinu zaredom, uh, ali prosto zna se da ništa što, što bi ugrozilo moj posao i moj profesionalizam, ja nekako uh, se trudim da, da, da ne dozvolim. Ja znam da ovaj, ti kao i, i ja negde ne bi trebalo da iznosimo svoje lične stavove. Uh, jel ti se desilo da onako u žaru nekom izneseš svoj lični stav, a da nisi ni sestan toga? podesilo pa mi se. Mhm. Desilo mi se više puta, pogotovo kada kada su sad ovo neke životne stvari u pitanju i evo sada ove neke goruće aktualne teme u eliti i u beloj kući, prosto ako pričam sa tobom i pokušam da doprem do tebe, ja često znam da dam i neki primeri iz mog života ili da kažem kako bih ja uradio ili kažem Sanja nemoj da se ljutiš, ali meni to deluje da je ovako ili onako, pa me ti ispravi ako grešim. U tom smislu je mogu da iznesem lični stav, ali se trudi da da ne iznesem ličnu osudu ili u tom nekom smislu mm -hmm. da na, naravno postoje ljudi koji koji meni tamo nisu simpatični koji koji su mi vrlo iritanti koji ja možda očima ne mogu je da normalno. vidim što je normalno u tom smislu ja svoj lični stav ne iznosim zato što niti me iko pita niti je moj stav u tom smislu bitan niti ću ga niti ću ga izde. Dobro, niti mi to trebamo uopšte kao novinari da radimo, samo što ljudi... Ne, u Kosovi svoj iznosim lični stav. Iznosim lični stav ako pričamo, na primjer, sad o Anđeli Šparavalo i o njenoj porodičnoj situaciji i tako dalje, onda pričamo u smislu kako je očekivano, na primjer, da dete reaguje u odnosu na roditelje ili tako neko opšte mesto, ali ovako konkretno sada nešto da ja tu... Mislim, svakako i te teme da se dotaknemo, ali moram pre toga da te pitam, Jel ti se dešavalo da učesnici, kada izađu iz realitija, te okrenu telefonom i da ti ili zamere neke stvari ili da te, recimo, pred sam realiti mole za neke stvari da im pomogneš ili... Pa nije se dešavalo. Ja verujem i osjećam da, da, da su postojali učesnici koji nisu najzadovoljniji možda tretmanom koji su dobili od mene, ali sa šalom na stranu da ih nisam štedao, ali da sam to radio na neki na neki profi načini da su videli da možda ja nisam zlonameran, pa da ja to pitam iz nekih svojih ličnih poriva, pobuda i tako dalje, nego prosto da sam to pitao zato što eto, da je to da namo posle u tom trenutku situacija je bila takva da se očekivalo da da ja takva pitanja postavim. Nije bilo onih koji su se ljutili do te mere da bi me pozvali da mi to mm -hmm. kažu, niti sam čuo da me neko od njih ugovara sa strane pa kao joj ovaj kako mi je pitanja postavljao. Ne, stvarno i sa ljudima sa kojima sam Dok su bili učesnici imao napetu možda konverzaciju u datim trenucima, kada bi izašli napolj, napolje, sve bi to bilo Neki su najmenim... najavili čak i tužbe protiv tebe, nećemo ih imenovati. Neki su najavili tužbu protiv mene... Si dobio te tužbu? to je letos bilo aktuelno i aktivno te tužbe meni još uvijek nisu nisu stigle po svemu sudeći mislim da da neće ni stići iako tada još ta priča dok je bila aktivna i aktuelna meni je to zaista zaista bilo onako smešno zato što uh, tu nije bilo u konkretnom mom slučaju nikakve osnove za, za bilo kakvu tužbu, nego oni to tako lako shvatio, kažem, Sanja, ružna ti je frizura i ti kažeš tužba, jel tvrdiš da, da, mi je ružna frizura, jel tvrdiš, tvrdi me to ružna ti je frizura, tuži, mislim. Ljudi se frljaju s tim nekim stvarima i mislim da umesto što energiju a, troše na obračune, javljivanje nekih tužbi, nekih ratova i tako dalje, bolje bi bilo da, da usmere energiju na sebe same, na Rad na sebi, na svom miru, na nekoj pozitivnoj pozitivnoj energiji ili sređivanju nekih životnih stvari koje su se možda u nekom trenutku poljuljale. Ja to iskreno uh, želim i savetujem svima, a što se tiče te tužbe, na moj račun nikada nije stigla Ukoliko bude uh, stigla, eto, strašni sude, presudi, osudite, osudite, me. osudite <laughs> me i vidjet ćemo za šta. Ti si neko ko je otvoreno govorio o tome da si dobio razne pretnje, u nekom trenutku jezive pretnje. A, šta se dešava sa tim? Je li, je li dalje se dešavaju te stvari? Jer generalno ti dobiješ pretnje od anonimnih ljudi, NN lica, ljudi koji komentarišu uh, i vređaju bez slike, bez imena i prezimena. Koliko je to, koliko to daleko ide? To stvarno ide predaleko. Postojali su i tu neki izuzetci sa imenom i prezimenom i sa slikom i tako dalje. Uh, Još strašnije. Ne znam, nemam jasno definisan stav o tome. zapravo stav menjam od, od mog raspoloženja. Nekada, nekada smatram da to stvarno treba ignorisati i iskulirati. Ali postoji nešto što ne može da ignoriš. Nekada sam u fazonu prijavi, pa nek se drugi ljudi bave time. A nekada, nekada stvarno smatram treba im sve po spisku mm. i treba pokazati zube i treba biti još pet puta mm -hmm. gori. Ne znam, iskustvo mi je pokazalo da u zadnjih nekoliko puta kada sam pokazao zube. zube, da su se onda povukli rapidno, onako brže, bolje. Ja razumem da se nekom ja ne dopada. Da mu se ne dopada, Legitimno. da mu se, apsolutno, da mu se ne dopada način na koji radim, da misli da sam pristrasan, da misli da nisam objektivan, ok, napišite to, nemam problem sa tim i te društvene mreže vam daju prostor da iskažete svoj stav ali niko nema pravo da mi želi smrt, da mi Upravo preti batinama, da da želi da se razbolimo neke najteže Upravo bolesti, to. moja majka, članovi moje porodice i tako dalje. To stvarno uh, ni ja, ani ti, ni bilo ko od ljudi nije dužan da da trpi. Tako da samo se menjaju načini na koje ja da, reagujem. Ja kažem ja ne mogu čak da da razumem ni ljude, poštojem sve, ali ne mogu da razumem ni ljude koji sednu pa komentarišu, vidi kakva ti je kosa, haljina i to. Nije, ja to ne razumem. Ja to sto puta Ali opet, pomislim. kažem, imaju pravo na to. Imaju pravo, ali, imaju naprimer, pravo, ali da ja prete to je... Ja gledam neku, neku emisiju i, i, i pomislim, gle Naravno. ovog ili gle ovu. Svakom dođe, nismo mi sad svi bezgrešni, ja svima želim mir u svetu, ja sam Naravno. prepodoban i ja sam uh, ultra bogugodan. Ne, ja imam neke loše misli, uh, nadođe mi ili loš komentar i tako Upravo. dalje, svi su mi ljudi, ali nikada ne bih, ali to nekako zadržim za sebe, nikada ne bih išao toliko daleko da, da planski da povredim nekog tako što yeah. ću mu napisati neki ružan komentar ili, nade Bože, uvrediti, putiti kletvu na račun tebe Pogledajte ili tvoje porodiča. To mi je da. stvarno bizar. A kad si pomenuo, kako je tvoja porodica reagovala na te pretvori? Po početku, ali u početku davnih dana, pre nekih 7 godina, bilo im je mi to onako uh, ružno i uh, oni su znali mene da zovu da me pitaju kako se ja osjećam a mene već u startu iznervira zašto znam da se Kako oni on... nerviraju zbog mene. I onda im kažem samo kada vidite tako nešto, pravite se ludi, skulirajte, nemojte vi da se nervirate i nemojte zbog mene da se nervirate, zato što mi je onda lakše da se pravimo da, da ne postoji da nismo videli. Da. Ja vam da. se vidio da mi se brat svađao sa nekim u komentarima negde da na Instagramu, gde god. I onda sam mu rekao, nemoj to da radiš, ako ni slučajno, ako to si sad uradio nikad više, kuliraj, ne čitaj, ako ne možeš da poneseš. Ista situacija, i to ja mislim da se oni više nerviraju od nas koji smo u ovom postu. Pa mislim da da, ja sam vremenom navikao oh. i sad stvarno me to ne dotiče. Ja čak sad se sprdam na, na račun. Čak kad me neko izređa na Facebooku, na Instagramu, ja to znam me na koji da lajkujem ili da odgovori na komentar. Da odgovorim u smislu da uđem u neku... Komentar. Do, doka mi je mnogo doslovno, imam ja neke svoje... Ja sam, ja sam momente. skoro ovaj komentarisala i poslala srdačan pozdrav. Eto. Na salvu nekih uvreda. Ali onda, znaš šta, desi mi se kad na, na ozbiljan i na mržnju odgovoriš nekom Fino. pozitivnom energijom, onda kažu... Promene stav. Ja, pa Dara, ipak znaš, ipak mi mm -hmm. tebe gotimo, ti si car, nego znaš, ta, ta smo mi bili nervozi, nešto si nas izdervirao, pitao si ovako ili onako, ali mi te volimo, super si, tako dalje. Ali eto. Sto ljudi, sto čudi. E, malo pre si pomenuo Anđelu i, i njenu situaciju i cela ta ovaj, priča... Koju Anđeli i Bojane. Aha, Andra. dobro. sparavalo, dobro. Samo da budemo precizni. <laughs> Reci mi, kako ti uh, uh, gledaš na tu situaciju te zabranjene ljubavi? Generalno tih zabranjenih ljubavi koje se dešavaju u rijaliti? Zabranjene ljubavi to je to je stvarno kompleksno pitanje, kompleksna stvar. Ehm, um, hm. Pogotovo što se sve dešava, ovaj gde je to gledao nenormalan broj ljudi, sve se dešava javno. Meni u ovom konkretno Anđelinom i Borinom slučaju, uh, meni nije uh, problem to što je to isto polna veza. Meni nije problem to što roditelji su protiv te, te veze. Uh, problem je sve drugo. Problem je komunikacija deteta sa sa roditeljima, a uh, problematična mi je reakcija Anđelina, Anđelina kada, kada čuje pismo svoje majke, svog oca, a potom i svog brata. A, jako mi je problematično kada, kada vidim njenu reakciju, odnosno osustvo reakcije, kada čuje da je majka ide u hitnu pomoć, da je baka u bolnici, da je brat zbog nje, ne ide u školu zato što, zato što se povlači u sebe, plaši se osude zašto vršnjaka. Je to, zašto je to tako? Ne znam, ja kad čujem da, da moju mamu zaboli mali prst, ja prvo se isplačem, počnem da plačem, pa je pozovem da je pitam da li joj treba nešto i da, da, da li je prst prošao. Kamu li ovako neka situacija, stvarno je za... Da za... li kažu da je ona izgubila svest zato što je dugo zatvorena? Sad, što znači dugo zatvorena? Pa, mnogi su bili dugo učesnici realitija, mnogo meseci, neki čak posle i godinama, pa nisu imali takve, takve reakcije. Ne znam, meni to nije izgovorio prodanje za, za to. Ja razumem da se Anđela zaljubila da je osetila nešto što do sada nije i da da želi da bude u toj priči ja to ima pravo. Po, i ima pravo to je njen izbor ona je punoletna uh, osoba zna šta voli šta je se dopada ako je to njen izbor ja to podržavam S druge strane razumem oštriju reakciju i njenih roditelja koji koji to ne prihvataju koji svoje dete ne poznaju na na takav način ali ne razumem tu komunikaciju roditelja i deteta pa s nateržno njoj možda u nekom trenutku otežavaju sam realiti? Otežavaju, svakako da da. E, mislim da ne s tom namerom. E, oni iz najbolje namere pokušavaju, mislim, iz, iz sobstvene vizure, da. iz najbolje namere pokušavaju da, da dopru do nje, ne bili je e, izvukli iz kanđi borinih ili ne bili je vratili na pravi put, uslovno rečeno sad šta je pravi da. put, to je subjektivno. Ali, s druge strane, svakako je otežavaju, ako joj poručuju svako malo mi ćemo te se odreći, evo nas u bolnici, baka u bolnici, ne idemo na posao, dete ne ide u školu i tako dalje. Jeste to pritisak dodatni. Međutim, opet onda mi bude čudan... Njena reakcija. Uh, bude mi čudan njena reakcija, odnosno ne reakcija. ta neka hladnokrvnost, to osustvo empatije sa uh, Za moje poimanje uh, ljudskosti i, i nekih emocija, ona je za mene uh, jako hladna jako hladno osoba. sam, mnogi su to rekli. Ne znam što je tako, na primjer, mene je iznenadilo kada u istoj večeri je to bila tema i bila je tema da li ona nešto radila sa Lukom Majčicom pre XY meseci. I to je više ona je, ona je skočila, ona, je, ona, je, ona je sto prevrnula da ona dokaže zato što su udarili na njen moral. A ovamo kada ju se pročita pismo brata, uh, oproštajno, uslovno rečeno, oce i majke i brata, Pa okej, okay, nemam ja što to da kažem, pričat ćemo kada dođem kući i to, to je sve. To me zbunjuje, ali uh, za tako neke kompleksne stvari ja volim da kažem da je vreme najbolji, mm -hmm. najbolji pokazatelj. Možda je negdje istina u sredini. I to kažu ljudi, znaš. Mm -hmm. I sad uh, i meni se često onako menja, varira mi mišljenje da. iz, dana u dan, ko tu priča istinu, uh, šta je po sredi, ali za tako neke teške situacije i stvari možda je potrebno određeno vreme da prođe da bismo ih bolje i na adekvatan način razumeli. Da. To sigurno. Pa si, sad ću nešto da te pitam. Skoncentriši se. Pazi šta ćeš dobra. da mi kažeš. Da li ti se desilo za ovih sedam godina, znači ti si od prve sezone Zadruge ovaj, dobra. tamo, da li ti se desilo da si se tajno zaljubio u neku učesnicu, ali da to nisi smeo da pokažeš? <laughs> um, nije se desilo da sam se zaljubio, ali da, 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 mi, se, da mi se neko dopao, da. Da. Koliko sezona, na primjer. <laughs> Šta koliko sezona? Koliko puta se to dešavalo? Da. Baš me zanima taj moment da ti se neko dopadne a da ne, da ne smeš da imaš reakciju. Da, vrlo je to interesantno. Pa, na primjer, eto, postala je, možda jedna osoba i sad, ali to je, kako bih ti rekao, to je sve toliko smešno, mislim, sad, sad, kad pogledam, sve smešno, banalno i benigno, razumeš? Sijedno ja čekao da izađe iz reality, pa kao da radiš intervju. To je, te, ma ne, znaš, ali, ali to, to je više zezancija na Instagramu, ono, kada izađeš pa preko story mm -hmm. ili, ili tako nešto, a, a ovamo dok je, dok, dok je sezona u, u punom jeku, znaš, mislim, to, to je neki osmeh i tako dalje, ali to je sve toliko, vidi, ono, bukvalno, banalno, benigno i nebitno, ali, ali dovoljno interesantno da, da, eto, mislim, što bi se reklo teraš cirkus. Ali šalim se, ništa ne, nikada, naravno, ne bi sebi do, dozvolio da duđem da u neki emotivni ili mm -hmm. intimni ili kakav god odnos. Jo, mene baš zanima kako bi to izgledalo. <laughs> Novinar no, i reality učesnik. Ne, nikako to ne bi izgledalo. Mislim, moglo bi sad, bi sad da pričam neki hipotetički da sad ti uđeš u reality, da si mi se dopala, pa sad da, da nikad više ne uđeš u tom nekom smislu da. Ali da sad mi imamo neku kao tajnu šemu, a ja moram da radim s tom, da sam ja na ovom mestu, a ti na ovom, to ne, naravno. Ili ja uđem i kažem, Darkić, dođi, da. uđi. Ne, to nikad ne bih, ne bih sebi dozvolio, ne, ne. Dobro. Ja imam jedno iznenađenje za tebe. Kako? Pa sada ćemo da pogledamo, može? Ajde, bojim se malo, ali ajde da vidim. Ne, gledaj. Elita na TikToku. Što bi Aleksandra Pirović rekla, ako ima bole, onda bole kreni ako je tebi dobro, dobro, dobro и i meni. meni. Tako je. Da I nemoj da me žališ, žalit ću ja tebe. Žalit ja sebe. Sebe. Kad da sam mogla prstom, prstom birati, ja birala ti. sam tebe. tebe. Tako je. Miljana, Malo je života, ako te sutra živjeti, drugi odvedu sve u, red. sve u redu. redu. ja, ti, tak naj... pristaju. Tako ti najbolje pristaju. Ti najbolje pristaju. na, be. na be. Imao si Imala si šar milionera. Imala si šar milionera i gestove pravo kavalera. Ispunio svaku moju tajnu potrebu. Zaspala, zaspala ko kraljica u zlatu, ustala, ustala sa suzama u blatu. Nadam se da Darijanu nije sve samo za jednu upotrebu. E. Kao lutku su me imali, kao lutku su me gledali. A ja sa lutkama nikad nisam zaspala. <gledan> Darko, šta je ovo bilo? Molim te. Ti počni, ludilo. a ja ću nastaviti, jel to? A znaš šta je najče, što, što su se ljudi već navikli na, na tu našu vrstu zezancije i onda mi pišu kao joj, mi umiremo smehu dva ujutru kad ti s njom razmenjuješ te stihove i najgore svega što bismo ona ja ovako mogli, sigurno sam do prek sutra, razumiješ? Ja moram da ti kažem, ja sam malo pre imala, pre nego što si ti došao, ja sam bila spremila jednu pesmu za recitaciju isto da ti i ja nastavimo. Hajde kući, hladiti se večera, crna kafa, pola kocke šećera. Dobro, je li to neka postića pesma? Da. Nek se hlade i kafa i večera. Koja je to pesma? Samo nek je nama toplo postelja. Požuri. Dragane, dragane. Koja ti je to pesma, Sanja? <laughs> ti stvarno ne znaš. Sad sa, sa, sa sad i mene zbunila. Darko... Šta Izgleda da, da sam failovao, ozbiljno. Zorana Mićalović ovaj, je presnimila tu pesmu i to je sad glavni hit u gradu. A, pa ja od Zokice znam, sikter, sikter, baj, baj, sikter, sikter, baj, baj. Ovo ti Miljana neće oprostiti. <laughs> neće, ovo ne znam, <laughs> ovo ne znam, naučit ću. Ali kaže ti Miljana, ja sam tako spontani u tome i samo kad Klikne. jedno od ta dva ludila krene, mi se samo dopunjamo i nadovezujemo. Ja s njom pričam ozbiljno i normalno, a onda sebi onako na svoju ruku dam odruška da, da malo radi mi ove stvari samo čekam u jednom trenutku jedne u jednoj emisiji da mi neko od producenata kaže ej vade oladim nemoj da se ti tu lično zaboljaš nego radi šta ti je posao tako da ali što uvek nisam dobio tu vrstu upozorenja pa ja ja to guram i gledano, ja to da. guram dok me ne zaustave znači da da ne ovo je i više nego simpatično da. ovaj a reci mi kakva je miliona uh, privatno u odnosu na rijaliti Pa ne znam šta znači privatno, da li ja mogu da baš pričam. Pa ja znam da se vi privatno čujete. Kako ona, pa čujemo se nešto jednom u jednom sto godina, ali, ali pa ista je. Ona, ona je spontana, ona je neposredna, uh, e, zabavna, e, ne znam, e, na primjer, kako je privatno znam. Ako, na, ako tokom leta e, dođe u emisiju Narod pita, pa sad ona dođe iz Niša, pa tu dođe možda sad dva vremena ranije, Pa sam ja u televizije Pink ona kaže, evo me tu preko puta u kafiću, ajde dođi da popijemo piće i naravno dođem mm -hmm. da popijemo piće pre emisije, u tom nekom smislu. Ali ništa, ona, ona zbija šale, lupa gluposti, ka, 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 kao inače je vrlo, vrlo onako zabavna i zanimljiva, ali nema, nema one histerične mm -hmm. neke reakcije ili neke reakcije koje nisu, koje nisu primarene. Ne, samo, samo je zabavna, vedra, vesela i raspoložena. Ja je tako uznam privatno sad za ove A, jel stvari. A je veroš u njenu ljubav sa Darijenom? Darijom, Darijanom. Darijan. Um, pa, uh, um, ajde da im damo šansu. Oni kažu da su, se, da su se zaljubili, međutim, on mi je tu nešto sumnjiv i mutan, da. Mislim da, da, da je Miljana njega zavolala na neki uh -huh. način, da je postao drag, ali da je njena rak rana, što se kaže, zola i da je on još uvek tu uh, dominantan u njenom srcu. Što se njega tiče, opet i ja smatram da je njemu Miljana draga, zato što kad provodiš nekim toliko vremena, pogotovo s nekim ko je takav, mora negde da ti preraste srcu. Dobro, i Sneža mu je bila draga. Pa jeste, je bilo mu je draga šta se izdao o njoj, da je na opere ni, Duran ni, dura ni Sava. Jo, ali to je toliko neđentlmenski. Pa jeste, ne, ali on mi, je, on mi nešto mutan, mi je mutan, mi mu je, ne mogu, mm -hmm. ne mogu još uvek da mu u potpunosti verujem što se tiče da, nekih da. Da, da, on je, mene negde podsjeća na bebicu iz prošle sezone, ono kad nisi znao... Da, ne znaš više da na čemu si, ko je, ko je, da, da, ko je kakav i, da, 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 da kako da, da, da. Pa dobro, ako uđu u sledeću sezonu, ovaj saznaće. Pa vidjet ćemo. Miljana, Miljana, često zna da lansira te kažove to, to, to. Grač, da li će on biti jedan <laughs> da, od njih. Da. Pokazat će da. vreme. Da, gledat ćemo. I moram da te pitam, pre nego što pređemo na reality quiz, da mi vidimo Dobro. koliko ste zaista upućeni u reality. Da. Reci mi, da li je stvarno kuća toliko neuredna i, i, i ovaj, da su za drugari generalno ne? Mislim ti imaš priliku da uđeš tamo. Da, ali pazi često me pitaju kao kad uđeš ili smrdi tamo, mm -hmm. mislim uh, ne. Mm -hmm. Ali znaš zašto to pitaju? Zato što a, bivši učesnici mnogi su ovaj o tome pričali. Da, ali oni oni bolje bolje vide te higijenske navike mm -hmm. uh, drugih učesnika. Ja im ne idem, ne smim u njihov sokokreveta, po garderoberima i ne virim u njihove gaće i čarape. Ne idem u njihov toalet, tako da uh, verujem da da nije mm -hmm. to na zavidnom nivou, ali to prosto ne koristim. Pre nego što ti dođeš, oni otvore prozore. Pa, da, sve što, ono što ja vidim jeste ta, ta bela kuća, ta dnevna soba, odnosno kuhinja sto mi je uvek uredno počišćen, to mesto gde ja sedim, kuhinju ovako znam da, da pogledam kričkom oka pa vidim da je tamo manje više uvek neki haos, ali dobro i u mojoj kući je, tako da šta je Kome leze. Kuhinje nije, Kome nevore. nije u haosu, ali ovako, znaš, sad sad ne, ne mogu da kažem ništa, ništa toliko mm -hmm. dramatično, opet u kupatila i u, u, fioke ne zalazi. Da. Dobro. Prelazimo na reality quiz. Ajde. Jingle. Elitni kviz. Darko, si spreman, jel imaš tremu? <laughs> pa imam, zato što ko zna šta se iskopali, šta e, ćeš me pitati. Pa nisam vidio, stvarno su laka pitanja. E, ba, Za mene inače kažu da sam riznica tih nepotrebnih informacija Ete. i da ono, znam ko je bio podrška nekog Pere Perić iz Zadruge 2. Onda će, ono, vidi, tebi će ovo, trebalo bi da, da ti bude lako, ali moram da ti kažem, ja to ponavljam iz emisije u emisiju svakom mom sagovorniku. Jedina je Milica Keme znala sve odgovore. Stvarno, ja. ajde da je stignela. Ajde. Ajde, ajde Milice na, na grabusilo obori rekord. U kojoj sezoni je Milica Kemez osvojila drugo mesto? Sezona četiri. Bravo. U koga je bila zaljubljena Divna Denka? A to nije bio Marko. Jo, ja, Divna Denka. <laughs> Baneta Čolaka. Yes. Da sam kažem Marka Đedović, ali da sam se setio da je Sneža Kušadasi u Marka da, Đedovića zaljubljen. Stvarno? Da, Ne znam za to. Da, da. pa eto, nešto si nam otkrio. Dobro. Ko je prva reality devojka Stefana Karić? Uh, uf, čekaj, čekaj, imali smo prva reality... reality devojka u smislu da, da se on u reality u nju zaljubio ili... Pa da, imali smo Ivanu Šopić, uh, Jovanu Misicu, um, S kim još bio on iz... Čekaj, Čaki... je li neko njih dve? Neko je prva. Prva? S kom je prvo bio? U zadruzi. Da, toliko je lako. Ding dong, ding dong. Nema veze, ajde. Ne ne, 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 ajde. Znaš. Prva, pa sa kim je bio? Uh, iva Gregurić. Bravo. Bravo, idi. <laughs> I, ne, za, ne, i u sam zaboravio, mislim, često ne, ne mogu, ne, mogu, ne, ne lik i delo, ne, lik i delo uh, kod Ive mi više, ono, znaš, ne, mogu šancu. da poveze. Kad si krenuo da mu štancaš, devojke, rekao, bože, da. pošta. Iva, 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 bravo. Dobro? dobro do, dobar sam. Jesi, yes, odličan. Ko je prvi diskvalifikovani takmičar elite? Pff, to stvarno, to stvarno ne znam, čekaj. Prvi diskvalifikovani... Pa elite. Dobro, dobro, da, to je sad ova aktualna poslednja sezona. Češ da ti kažem kad je diskvalifikovan? Kad? 25. septembra. <laughs> uh, ne, nema šanse, ne mogu se setiti. Stvarno ne, ne možeš. Pa setio si se ovo Daj je što je bilo pre... Daj mi neki hint. ne znam pa, što si u diskvalifikovan jutrušio. je zbog bebice. Čuburac, čuburac, bravo, bravo. Vidimo si pomoć, ali pomoć, opet... Hvala ti, hvala. <laughs> Bravo. Nisam bio loš. Nisi bio uopšte loš, eto, pogodio si sve. Malo smo te izmučili sa Ivom, ali... Ali, dobro. Ali si se setio. Setio se. Bravo, sad znači ću znači znači od sledeće emisije da govorim. Darko Tarnasijević i Milica Keme su imali sve odgovore. Pa i stignite, da. ne, ne, bravo. Pa bilo bi glupo da ne znaš. Pa realno bi. Da, stvarno. Ko će ako neće ja. To ti kažem. Darko, Nadam se da ti je bilo prijatno sa mnom, I uopšte nisam bila stroga. Šta, već kraj, pa daj mi daj ne, ne, nešto prljavo, daj, daj neko Hoćeš? daj neko mesu, da. Hoćeš? Si siguran? Hoću. <laughs> ne ja mogu, previše te volim. <laughs> e pa hvala ti. Uh, A i nekad ću ja opet kod tebe, pa moram da budem I to što, i to što kažeš. Ne, šalim na stranu, ba, baš, mi je, baš mi je bilo zabavno i brzo mi je prošlo. Mi kao da sedimo ovde pet minuta. Uh, hvala ti na, na pozivu i na gostovanju. I, nema na čemu. I želim ti puno... Eto, ja sam samo, ja sam želila gledalcima da dočaramo uh, kakav je u stvari tvoj posao. Pa lep, zabavan, težak, stresan, zanimljiv, sve to u jednom, ali, um, ali volim ga i rado se njime bavim i uh, sve, sve, dok, sve dok mene to radi, zabavlja, da. uh, bit, ću, bit ću na ekranima i družit ću se. Pa ovim poslom je teško da se bavimo, a da ga ne volimo. Da, pa mislim ne možeš ili osim osim tog ako si uh, mazohista pa yes. voliš sam sebe da maltretiraš, ali ja ja nisam taj slučaj. Da. Mnogo ti hvala i jedva čekam da se ovaj opet vidimo. Hvala i tebi, vidimo se brzo. Baš. Dragi gledalci, mi se vidimo i sledeće srede u 21 čas, a vi zapratite uh, TikTok YouTube kanal Republika TV, Facebook i Instagram. Prijetno.